Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobro veče. Prošlost moje večerašnje gošće je puna boli, patnje i borbe za ono lepše sutra. Ne li bi se da govori otvoreno o privatnom životu, o izazovima i iskušenjima kroz koje je prolazila. Vodi se rečenicom, Bog jednom rukom miluje, a drugom šmara. Britak jezik, čvrst karakter i pravičnost su je doveli na mesto gde je danas. Dok druge žene kupuju haljine i štikle, ona kupuje, verovali ili ne, bušilice, gletalice i šrafove. U njenoj kući su svi poznati. Da li je to teret ili je to blagoslov? Ona je žena koja je imala tužnu sreću. Preko puta mene, Gordana Džekverović. Dobroveče, Goco. Dobroveče. Hvala ti što si se odazvala mom pozivu i veliko mi je zadovoljstvo što večeras sediš preko puta mene. Koliko je prošlo kako smo se mi videli? Pa ja ne znam, možda godinu dana. I malo više. Devojčica se nije rodila, unukica tada. Znam da si poklonio nukeceljicu. Jeste, tada su svi mediji... I prognozirao si mi da će, mada sam ja mislila da će biti dečak. Ali tada su svi mediji napisali da smo ti i ja vidoviti jer smo i ti negde protumačili da će to da bude devojčica. Da, eto ti, hvala ti. Znači, uslišio si želju moga sina, a odnosno si ja. Bilo mi je drago što je. Inače, da ti kažem, u posvesti mi je bilo da bi bude dečak. Stvarno? Da, ali kad sam videla koliko je on srećan i koliko želi u stvari čerkicu, onda tako da je sad meni, baš mi je puno srce, da kažem. Da, meni je isto drago, Goco. I jel ti smeta što te zovu baba Džehva? Ne, uopšte. Ja se oslavljavam devojčici moje, unukici bakica čak. Bakica. Da zoveš. Nekako mi nema. Ja nikad nisam krila svoje godine. Svako svoje vreme nosi neko svoje breme. Da kad smo mame, kad smo devojke, kad smo žene, pa babe. Jesi ti žena svojih godina? Pa fizički jesam žena svojih godina, ali unutra nisam žena svojih godina. Kako da? Mnogo mlađa sam unutra. Nekako slabo stari, što bi ja rekla. A koji je eliksir mladosti? Pa ne, mislim eliksir mladosti da je pozitivni stav prema životu i sve što, da jako sam puna ljubavi. Strpljenja, ljubavi i nema mržnje u meni, nema zavisti u meni, nema zlobe u meni. Mislim da je to, kad bi to pogledali, da je to tako nešto za čoveka bolje nego kad si ljubomoran, zavidan, pakostan, hraniš sebe nekim negativnim stvarima, negativnim mislima i da je i muzika. Muzika, igranje. I to je nešto kod mene isto poznato. Pa li pevaš? I pevam, i igram. Pa šta pevaš? Pa šta ne pevam? Šta ne pevam? Znači, volim stvarno i muziku, i ples, i to je to. Da li je ples i muzika i sve to i uzrok tvog izgleda takvog danas? Pa jeste, da ti kažem. Jeste. Mogu da budem sa sigurnošću da kažem da jeste. Sa kojim bi muškarcem volela da odigraš neki valcer? Pa nema veze da li to, samo da dobro zna da igra. Aha, samo da dobro barata nogama. Da barata nogama i da voli da igra i onda tu smo se našli. U tvojoj kući su svi poznati u tvom domu. Je li to teret ili blagoslov? Pa ja mislim da je to s jedne strane, ako kažemo da je blagoslov s jedne strane, da je Bog ipak na mene gradio. A s druge strane, ako pogledamo, pa s jedne strane malo i bude teretno. Moraš više, to nisi iz anonimnosti izašao, mora malo da vodiš računa, svako ima prava da ti kaže, da te prati šta radiš, da li si doteran, nedoteran, ovako si, onakav si. Svako, jednostavno, daš za pravo svakom da komentariš i da ulazi u tvoj život i da komentariše o tebi. U stvari, svako može i da te pljune i da te pohvali. Jeste, baš tako. A su tebe više pljuvali ili hvalili? Pa znaš kako, zavisi. Mislim, oni koji su malo zavidni i ljubomorni, onda oni me pljuju. Ovi koji cene prave ljudske vrednosti, oni mi se dive. I tako to uvek bude u životu. Koliko je istina da si ti žena koja je imala tužnu sreću? Pa sad, kako da ti kažem, ja mislim da Bog daje samo iskušenja. I da prepreke stavljati u životu i zavisi kako se ophodiš prema tim preprekama, mislim da to je. Ja tako sam shvatila. Kako se ophodimo prema tim preprekama i kako ih prevazilazimo. I da onda na kraju dođe do neke nagrade. Da li se u javnosti o tebi sve zna? Pa ne znam se baš sve, ne znam ni ja. Postoje stvari koje kriješ od očiju javnosti? Pa krijem od same sebe možda. Od same sebe? Da. A zašto to radiš? Pa tako mi odgovara. Znaš, ja sam nekad malo društvena, a nekad imam moment kad sam osobenjak.
da malo ljudi mogu da mi se približe i da se otkrijem ko sam u stvari prava ja. A ko tebe zna 100% ovako? Pa 100% znala me moja pokojna drugarica Zorica. Ona Niko više? Da. Deca me znaju možda 90%. Teodora i Sava, znači neke stvari ključne koje mi se dešavalo u životu, nisam krila od njih. Delila sam sa njima sve. A one stvari, lepe i ružne. A one stvari što si krila od svoje dece? Pa to je ostalo za mene, u mojoj nekom posvesti. Je li to teret? Pa nije to za mene teret. Ja se jako, Kako pa se nije, boriš ja se jako dobro borim sa teretima. Jednostavno, život me je tako naučio, šibao da sa teretima da se nosim i da držim u sebi. Ali ne da me opterećuju ti problemi, nego jednostavno to ostane negde tamo u posvesti kad ostane sama, možda da podijelim sama sa sobom. I sad kad bih te ja pitao da li tebe tvoja deca poznaju? Pa poznaju me, da. Poznaju. 90% me poznaju. 90%. Dovoljno. Neko ne pozna svoje roditelje ni 50%, a oni imaju 90% da me poznaju. Goco, da li si spremno večeras da uradimo jedan pretres? I nismo se vidjeli godinu i nešto dana. I večeras sediš preko puta mene, opet kažem, na moje zadovoljstvo. I da li si spremna da razgovaramo zaista malo o tvom životu i da prodremo u neke možda i rane, možda i sreće? Pa dobro, probat ćemo. Da vidimo šta će da me pitaš. Sve je to život, je li tako? Ja, sve je to život. Spremna Znaš si. Kako ja kažem, čoveku kad ništa se ne dešava u životu, kad dođe tako neko, prilaziš prema starosti, prema nekim godinama. Već ja ulazim polako, 60 sam napunila. Ako se ništa nije dešavalo, pa nije ni interesantno. Znaš, ovako sedneš pa onda prelistavaš svoje stranice života, pa ti život malo bude interesantan. Pa večeras ćemo probati da iščačkamo sve negde tvoje stvarno i velike sreće kroz koje si prolazila u životu, ali i one manje lepe stvari, da. Pa onda jedno za 50 godina da gledaš ovu emisiju. ne volim. Znaš, kad me neko tako kaže, ja ne volim da živim puno. Koliko bi ti volila da živiš? Pa ja bih volila možda jedno 10 godina da živim. Još 10 godina? Da. I tako sam prema sebi nisam nekako negativno rastrojena. Da mislim, tako prihvatam gašenje života na jedan poseban način. Da neku svoju misiju, imam utisak da sam ja neku svoju misiju za što sam trebala da budem na ovom svetu, odradila. I da na kraju mogu mirne duše da legnem i da zaspim. Pa si odradila onako od početka do kraja? Pa neke stvari nisu mi se dešavale onako, ali s obzirom kad vidim Savu i Teodoru, mislim da sam odradila dosta toga što sam trebala da mi je priređeno da to treba da uradim. A jel voliš život? Pa volim život, da. Pa zašto onda samo da živiš 70? Pa dosta je, koliko bi. Ne treba da se živi 100 godina i to. I mislim da je posle ovoga da postoji neki drugi život. Ja tako mislim, sad vidjet ćemo. Reći ću ti kad se bude vratila. Goco, jesi spremna za pretres? Da, može. Ajde, Hvala. Vidimo šta te interesuje. Hvala, Goco. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Gordanom Džehverovićem. Goco, rođena si 12. septembra 1963. godine u Pančevu. Da. Tada se rodila jedna mala Gordana. Kako su ti tepali? Kako su te zvali? Pa znaš kako, ne znam kako su me tepali, kako su me zvali, samo znam da nisam bila željeno dete. Zašto? Pa znaš kako? Mama je imala ćerku i prvo rodila jednu 52. godište, pa je onda rodila blizance 55. S tim da je posle 6 meseci jedna od devojčice umrla. Tvoja sestra rođena? Da, da. I 63. je ostala trudna sa mnom. Već su bili u poznim godinama. Mama ne, do duše, ali tata je bio već na pragu 50 godina. A onda su pomislili, ajde da se rodi. Tata je rekao, mama nije bila za to da se rodi, pa možda bude dečak. I kad je otišla u porodilište, kad se ja rodila, kad su videli da je devojčica, nije bilo dobro. I odmah u porodilištu su hteli da me zamene. Neka žena sa njom koja je bila u sobi, ona je rodila pa valjda 4 sina. I njih dve su se dogovorile da zamene bebe. Da ova uzme mene, a mama da uzme sina. I one su se već dogovorile, sve to bilo. I tata kad je došao, u posljednjem trenutku predomislio se. Tako da mislim da i nekako nije bilo to vreme za mene. Nekako sam bila stalno po strani. I valjda tako život od samog starta me je terao da se borim. Znači od samog starta negde si imala ta iskušenja? Jest, da. I nekako jako sam brzo sazrela. Valjda to sve sama nekako...
nisu nekako o meni nešto brinuli. Nekad sam imala osjećaj da rastem bez ljubavi. Tako sam imala osjećaj. I tako od tada se javlja taj neki vapaj za nežnošću, za ljubavlju. I to sam onda shvatila kad sam rodila svoju decu. Šta je u stvari meni da je roditeljska ta neka ljubav hvalila, da sam ja nadomestila to na svoje deci, priredila. Onako kako sam ja želala mene da vole, ja sam to radila svoje deci. Znači ti nisi imala ljubav u detinjstvu? Pa nisam imala, da ti kažem iskreno. Pa ali patiš za tim? Pa to, da. Ja tako kad se obratim nekad Teodori, Sava, s njime sam mnogo otvorenije, mnogo više pričala, a Teodori sam, ja to nekad kažem, kamo sreće da sam ja imala ovako majku ko što sam ja bila i po pitanju razvoja, puberteta, odgajanja, kreativnosti, garderoba, sve što je mogla da pita mene, ona je me pitala, sve što je interesovalo. Uvijek sam bila tu za nju, za razliku od mene koja nisam imala koga da pita. Sestre su se rano udale, mislim, one su i stasale. Prva kad se sestra udala, ja sam imala 7 godina, a druga 13 godina sam imala. Dete. Tako da sam ostala sama sa starijim roditeljima. A kako su godine nekako odmicale sve više i više, je li se to menjalo? Ta ljubav, jesi... Pa sve više, na primjer, oni su bili sve više stariji. Tatan pogotovo je bio stariji i pogotovo je bio sebičan malo i osobenjak je bio po prirodi. Nikad nije pokazivao ljubav, nežnost, prilično je bio strog. Pogledom je sve rešavao. Glas nikad nije faktički ni ispuštao. Takav čovjek je bio. Znači, dovoljno je samo bilo da te pogleda i dovoljno. Nema više rasprave, nema priče, nema ničega. Znači, ti si rasla bez ljubavi. Da, ja sam rasla bez ljubavi. Zato je kod mene tako puno ljubavi i tako puno voli. A je li to hendikep u tvom detinjstvu? Pa jeste. Za mene jeste to bio hendikep i falilo mi. Mnogo puta sam znala tako da sednem u sobi i da plačem i kako nemam nerazumne roditelje, kako me ne shvataju. S obzirom da sam i po prirodi bila vrlo ja, vesela, hiperaktivna, neko razumevanje nisam imala. Pa onda vidiš svoje drugare i drugarice kako oni imaju ljubav od svojih roditelja. Da. I onda se vjerovatno pitaš zašto ja nemam. Da. Ali znaš kako, mislim da to potiče opet od majke jer ona je rasla bez ljubavi. Imala je samo 7 godina kada je mama umrla. Ostala je sestra od njena od 5 godina, 3 godine i mali brat od godinu dana. I mislim da se to odrazilo na njenu psihu, da je jednostavno takva žena bila. Majka Draga i otac Jordan. Jeste, da. I kad kažem Jordan, prva misao negde je grubost, neki stav onako. Jeste, jako je čovjek bio sa stavom, kažem ti, jako čovjek sa stavom je bio. Čvrst, jak, oštar. Je li znao da te poljubi, a da nije praznik i da nije rođendan? Pa toga se i ne sjećam, znaš, tih rođendana, nešto da se priredi, da se nešto odradi. Nije bilo toga? Nije toga bilo, da. Sve to nekako bilo tmurno, kako bi ja rekla. To je tako jednostavno? To je tako prihvatiš. Ti si to prihvatila, tako si živjela. Tako prihvatiš, tako živiš, tako prihvatiš, takvi su ti roditelji. I to je tako. Jesi imala sve u detinjstvu? Pa, znaš kako da ti kažem, tata je bio vredan čovjek i radan. Radio je kao knjigovođa u firmi, velika naša poljoprivredna. On je vodio knjige i volio je puno da radi. Znači, to sam neke stvari, ali s jedne i s druge strane su bili vredni ljudi. Jako je bio inteligentan, vodio je znači sve knjigovodstvo u celoj firmi i popodne je radio u banci, još plus. Partijski sastanci, bio je sekretar komunističke partije. Tu je partijski bio isto jako aktivan. Tako da nije nešto posle kući, znači sve prepuštena kuća, cijela kupna je bila na mamu. Znači mama je bila stup kući? Ona je bila stup, da. Bila je izuzetno vredna žena, ali eto kažem, bez neke ljubavi. Nije ona polagala ljubav ni prema nama, a ni prema unucima. Znači taka je jednostavna žena bila, mi smo to tako prihvatili. Jesi nekad pitala? Nema šta da pitaš, tu nema neki odgovor. Tu nemaš odgovore. Nema ni odgovore, zato nema pitanja. Mm-hmm. Imaš dve rođene sestre, Maru i Slavicu. Ne, Miru. Miru i Slavicu. A reci mi, to jedno dete koje je preminulo, to je bila isto sestra. Bliznakinja, da, sa Slavicom. Sa Slavicom, jel?
Da. Ona se rodila? Rodila se, da, isto 6 mjeseci i obe su razbolele. Ova je ostala jedna, a jedna je umrla. Je ti mama pričala nekada na tu temu? Pa jeste, bolelo je. To je uvek nešto nosila u sebi da je to dete umrlo i kako je to preživo. Mislim da su se prehladili u polu pluća, da su tad u to vreme 55. Da je dobila i da je jednostavno nije bilo spasa, nije bilo tatpeni na takoj. Kako se zvala ta sestra? Verica. Verica. Slavica i Verica su bile. A reci mi, je li danas pomisliš na tu sestru Vericu? Pa znaš kako? Sad, mislim, mnogo je godina prošlo. Mnogo godina je prošlo, da. Mnogo godina, pa tako sad, na primjer, kad smo bile u ljubavi, kad smo lepo živjele s onom sestrom, znaš, tako kad pričamo pa se prisjetiš, znaš, sada su bile dve iste, kako i šta, ali tako život nosi neke tragedije, dešavalo se da su tada deca umirala i tako. Upališ sveću i dan danas, sestre? Pa tako, da, da. Si nekad sanjala? Pa da ti kažem, nekako kad dešavalo mi se par puta da sam sanjala, ali sanjala mi bila jedna slika, da su bile njih dve na toj slici. I pošto nisu mogla sede, nije bilo gdje sedeti, pa su sedele u nekom lavoru. Jedna i druga su sedele. Onako da i neke jastuke im stavili da bi mogu da sede, bila jedna slika. Tako to mi se par puta dešavalo da sanjam. Te kad su bile kao male. Odrasla si u mestu Kačarevo kod Pančeva. Da. Gde i dan danas živiš. Gde sam se vratila. Gde si se vratila. Napokon, da. Po zanimanju si frizerka, konobarica. Da. Ma šta nisam radila. Ugostitelj. Svašta sam radila. Skrojačica, spremačica. Stvarno, svašta sam radila u životu. Poslastičarka. Da, i kolače sam pravila. Plela za pare. U ono vreme, Stefane, to je bilo krizno vreme, razumeš? A ja, rekla sam ti, sam živjela u Poreču. I bila je komšinica koja sam, kad sam rodila Savu, tu si skopčan u kući, si nemaš gde, tu si. I ta žena mnogo volala da plete. A ja takva sam ti bila, što mi oči vide, to mi ruke rade. Da sam ja naučila da pletem, ja sam nju prevazišla u tom pletenju. I kad sam se vratila za Kačarevo, one krizne 90. Imala sam neku burde, kupovala sam burde i novine, časopise o pletenju. Vuna se zvala i nemačke neke burde. Pa bile su neke dečije šeme. I ja to prvo sam radila Savi i shvatim da to jako dobro ja to radim. Da umeš? Da. I onda sam krenula i prodavala sam, da ti kažem, jako puno. Da sam na kraju morala, ja sam radila prednji deo i vezla tu šemu. A jednu ženu sam našla koja je radila rukave i leđa da bi što pre štancale. Ne možda... I tako si zarađivala u stvari za hleb? Tada, te krizne godine zarađivala sam sa pletenjem. I bio je konac, tad nije bilo Kineza, nije bilo ničega. I ručni rad se cenio. Da. I džempera sam plela puno. Ja, na primjer, haljinu ispletem za 3 dana. I to s onim šemama, pletenicama. Znači, šta vidim u ustroju, ja odmah započnem. Nema. Da li su tvoje deca danas takva? Pa znaš kako, oni jesu vredni, Teodora jeste kreativna. Ali ne ume da plete. Ne ume, da. E sad kad se razbolela, kad je bila bolesna, kad je operisan za Banje Vreče, kad se to desilo, kaže mi, daj da idemo da kupimo brevunicu da te učim da pletemo. Šta će mi, kaže. Ali što tiče kreativnosti, kreativno. Da. Goco, upisala si srednju medicinsku školu sa velikom željom da budeš... To mi je bolna tačka, da. Akušerska sestra, da budeš babica. Da, 3. godina i napustila sam. Da. Desilo mi se nešto, šta mi se desilo u životu, neki peh mi se desio i sama sam delila to sa sobom, to nisam ti mogla. Ti želiš da budeš babica. Da. I to je negde tvoja želja, verovatno velika ljubav prema deci, prema... E, možda, da, jest. Tako? Jest. Negde jest. Prosto osjetila sam... I kako da ti kažem, dosta sam emotivna kad je čovjek bolestan, kad je... Znači, tu imam neku, kako da ti kažem, energiju imam, da podignem čoveka, da pritrčim, da pomognem. Imaš taj dar. Imam, da. Imaš taj dar da možeš da svu tu empatiju i ljubav prema ljudima pokažeš. Da podele, na primjer, tu bol, da podelim, da pružim pomoć. Da. A najveća negde empatija prema deci. Pa jeste. Je li tako? Da. To je izraženo kod tebe. Izraženo, da. To svi znamo. Dobro. Ti upisuješ, znači, srednju... medicinsku školu, gdje? Da, u Beograd, Višegradska. U Beograd sam upisala. U Višegradskoj ulici. Upisuješ medicinsku školu i 3. godina Goca napušta medicinsku školu. Šta je konkretno bio razlog zašto ti napuštaš školu? Pa desilo mi se nešto tragično što mi se desilo po mene i
od tog stresa. Jednostavno, ja sam se pogubila i više Kačarevo nije bilo. Bilo je tesno za mene. Koliko si tada imala godina? 17,5. 17,5 godina? Da. Uh-huh. A koji je to stres? Koje je to bol? Pa to ne želim da pričam o tome. Godine su prošle. Neke stvari su zatrpane, što bi ja rekla, po zemlji. A kad ti neko to pomene? Pa ne zna i to niko. Ja sam to Teodora slučajno ne zna kako se je, što bi rekla, izlajala. Zato što je znala ona, to je znala. Deca moja su znala. To nisi sakrila od svoje dece? Nisam. Da li si to sakrila od svojih roditelja? Jes. A od svojih sestara? Nisam. One su znale za to. A od svog supruga? Pa o njemu nikad nisam pričala. To nije znala. To nije znala? Da. To je trenutak kada si ti bila zakopana? Da. I onda sam, tesno mi je bilo Kačarevo, jednostavno više nisam mogla tu da budem i ja sam otišla, igrom slučaja je došla jedna dečko koja je iz Poreča i upoznala s mojim drugom, oni su se znali i ja sam otišla da radim i više se nisam vratila tada u Kačarevo. Vratila sam se 90. pred se vratila. Tvoj temperament, tvoja snalažljivost, tvoj britak jezik, tvoja pamet, sve to kad se spoji, onda kad kažem da si imala taj nemili događaj, nije jasno, nije ljudima to baš sad blisko, ne mogu da povežu to sa tobom. To je trenutak koji je ostavio veliku ranu i veliku bol na tebe, na tvoju dušu, na tebe u stvari kao ženu. Da, da. Da li možeš da mi kažeš šta ti sa 17 godina, 16-17 godina? 17,5. Sa 17,5 godina. Treća godina sam bila. Treća godina u cvetu mladosti, što bi rekli. I kada juriš da završiš školu za ono za što ceo život želiš i sve je lepo, šta, Gordana, u tom trenutku ti misliš? Šta se u tvojoj glavi tog trenutka dešava? Pa trenutku samo da trebaš da zaboraviš to, da to se desilo, šta se desilo. I, znači, ja sam, na primjer, ta nosi se problemom, ali automatski menjam mesto boravka. Tako, to je, što kažem, sad ću si stavim jednu pticu lastavicu. To je specifično za mene. I to je desilo se da sam promenila mesto, znači nisam ni znala gdje se nalazi Poreč. Nikad do tada na more nisam bila. Odlazim, znači, na skroz drugi kraj Jugoslavije i započinjem neki novi život. I krećeš da živiš iznova? Da, faktički tako. Krećem da živim iznova i sabirem svu svoju snagu i energiju da krenem dalje i da život teče dalje. Znači, koliko taj muškarac u tom trenutku ima godina? Dve godine više od mene. Dve godine više od mene. Znači nekih 19 godina. Da. 19-20 godina. Da. Uh-huh. Reci mi, to se sve desilo u Beogradu? Ne, to se desilo u Kačarevo. U Kačarevo, je li tako? Dobro. Je li to tvoj komšija? Neću o njemu da pričam. Idemo na veselije. Na veselije teme. Jesi ga videla nekad god? Idemo na veselije teme. Pa kako nisam videla. Jesi. Da. Mislim, bolelo je to njega. Oni misle tu takvu neku taktiku, znaš, kad me slomiš, onda možeš da, pošto sam bila ovako, ja dosta gorda i nekako, kako da ti kažem, nesalomljiva sam bila. Ti bila u ljubavnoj vezi sa tim muškarcem? Ne, ne. Ne? Znači nije bila veza? Ne. Uh-huh. Nije ni na kraj pameti bilo to. Šta si rekla tog trenutka? A ne možeš to da, to ne možeš ti, to se takve stvari dešavaju u sekundu da ti to ne možeš da, to ne može čovjek da objasni šta se tu dešava. Samo ružne stvari se dešavaju. Jesi mu nekad nešto rekla? Ba, mislim, dobro rečeno je to što je rečeno. Mislim, to si uradio šta si uradio. Nikad više, mada je on teo posle toga da bude sa mnom, ali ja to nisam želala. Zato što je to urađeno, imala sam dečka koga sam volela, a to nisam uradila sa tim dečkom koga sam volela. I tog dečka sam, na primjer, izgubila baš iz tih razloga, zato što tada u naše vreme to nije bilo tako. Jasno. Nisu bile devojke tako promiskuitne. Da sam htjela, na primjer, ja bi to uradila s njime, ne bi uradila, mm-hmm, ne bi se to desilo sa njim. A on je računao, što obzirom da ovaj lepo sa mnom se zabavljao, da nisam to htjela, pa je mislio slomit će me na takav način, zato što, kako da ti kažem, ponekad sam ja fatalna, znaš, za muškarce. Ja to znam, da to ja imam u sebi. I mislio je tako da će to da se završi i da će to na kraju da budem ja s njime. Međutim,
Ja to nisam želela i ja sam posle par meseci otišla iz Kačareva. Ti si napustila Kačarevo i otišla si da živiš za Poreč. Da. Je li danas viđaš tog čoveka? Ne, danas je čovjek i umro. On je umro? Da. Pre koliko godina? Pa imam valjda 2 godine. A trenutak kad je on umro? Pa ništa, nisam ja to... Ništa nisi osjećala? Kako da ti kažem, ja sam to... To su bili tih par meseci koje sam ja preživljavala sama. Kako je reagovala tvoja najbolja drugarica kada si ti njoj rekla da... Pa nije znala da tada, nije znala. Ona je živjela u Vršcu. Ona je završila onu školu, tada je bilo Borovo, zapošljavo je. I ona je otišla posle toga da završi 9. i 10. pa 3. i 4. završila je u Borovo, iz Borova je prešla u Vršac. Tamo je započela novi život, tamo se udala, rodila je dete i nismo se mi nešto ni viđale. Ja sam otišla za Poreč, ona to i onda se ona razvela i vratila u Kačarevo, a ja sam se vratila iz Poreča i mi smo nastavili druženje ponovo, s obzirom da smo isto godište i da sam u komšiluku. Jesi ti pitala deca za taj slučaj? Pa nema tu nešto mnogo ti tu da pričaš i da objašnjavaš. Nema tu, ja to nisam žela sada, to ja deci da razvijem osjećaj neke empatije, razumeš, da bi oni sad to nosili, tu neku mržnju. Ali ti nosiš teret toga? Pa kako da ti kažem, sada godine kako su prošle, ne nosim teret. To se desilo, pa se desilo. S obzirom da ja sam, razumeš, stvari kad ti se dese negativne u životu, ti moraš njih da preboliš. I ne možeš da živiš ostatak života, stalno vraćaj se unazad. Ti moraš da nastaviš život da živiš napred. Jer ti prošlost ne možeš da ispraviš, a budućnost možeš. Time sam se uvijek nosila time. I to je lepa rečenica, to si lepo rekla. Goco, to se desilo sa nekih 16,5-17 godina. To je jedan nemili događaj u tvom životu, a drugi nemili događaj u tvom životu je i kada si se ti razbolela u 20. godinama života. Da. Došla sam u Poreč i kako da ti kažem ti, Stefane, ja sam shvatila mnogo ranije da život nosi neki krst i neko iskušenje. Kakav krst? Pa da jednostavno iskušenje neko Božije da imaš. Znaš, neko to osjeća ili ne osjeća, ili ga imaš ili ga nemaš. Kod nekih ljudi to ide sve statično, lepo, što ti kažeš, harmonično, porodica, deca, škola, udaja, brak. A kod mene je stalno bilo neko previrenje, turbulentno, da. Tako. Ja sam otišla tamo da živim i zaposlila se odmah normalno. Ja čim vidim, nikad, na primjer, nisam ušla u restoran, nisam znala ni piće, kako se koje zove. Ja sam to za 2 dana savladala i radila u hotelu, da. I možda sam bila 7-8 meseci da je prošla kad sam došla u Poreč. I počela sam da budem bolesna. Ginekološki, otišla sam kod ginekologa. Do tada nikad kod ginekologa nisam bila. Nisam išla, normalno. I ustanove mi da imam neki tumor da je počeo da raste na jajniku. I sa 21 godinu sam bila operisana u totalna anestezija, 3 dana u šok sobi, druga, mislim, republika. Ti u šoku, razumeš ti sam. Nepoznati ljudi, nemaš svoje ljude, nemaš porodicu. Nemaš niko ti dođu u posetu. Šta je to? Tako da kad Teodori se sad ovo desilo, da ti kažem, nekako me vratilo nazad, pa prosto nisam mogla da verujem da se sad to sa njom to dešava. Znači, posle toliko godina, na ginekološki i ona nije dobra. Jer nismo znali šta je, nešto jeste, dok nije otvorena bila unutra, dok nije laparoskopski operisana, konačno da vidimo šta se to desilo. To se desilo prošle godine na Badnje veče? Pa na Badnje veče samo se desilo, Stefan. Da ne veruješ. Osjetila je bolove? Osjetila je ona naveče neke bolove. Ja sam stigla zato što trebala sam da spremim za Badnje veče, a ujutru rano sam morala da idem da pečem ribu u tom restoranu, piljernici, malog što sam čuvala, pa su oni roditelji otvorili tu piljernicu. Onda za velike te ključne datume, Sveti Nikola, Badnje veče, Veliki petak, oni me zamole, on čovek radi sam i onda me zamoli, kaže, kao Goca, ako ćeš dođi da mi pomogneš. Tako da svake godine to ja idem njima da odradim te ključne neke velike datume posle. Mislila sam da imala upalu jajnika, mislila sam prvo da upalu bešike, ajde, skuvala neke čaj i ovo, ono. I ujutru 4 sata sam ustala, ja otišla da radim. I zovem, vidim, ne javlja se i zovem Savu da ide da pogleda, da vidi šta je, kako je. Treba da popije kao antibiotik neki.
I ništa, kaže Sava, dobro je, leži ovo ono i trebala da dođe po mene kad završim u 4 sata. I vidim, došao je njen dečko po mene. Gde je Teja? I on mi kaže, Gocu, moram nešto ti kažem, nemoj da se nerviraš. Teja nije dobra, odveli smo je u Narodni front, u bolnicu, čekamo rezultate da vidimo šta će da bude sa njom. I da ti kažem, ja sam bila u šoku. Prosto nisam mogla da verujem šta se desilo. Znači, za tili čas, jednostavno ti se život promeni očas posla. Za sekundu ti se život promeni. I tih 2 sata smo dok su radili nalaze, pretrage, šta, kako, i bila je operisana u 7 sati, naveče operisana. Znači, bilo je ono, slaviš, kako ti kažem, badnje veče, postavi se, ali nisam mogla ni da jedem ni ništa. Sve to mi se nekako vraćao film, prolazila misli sam. Na drugu stranu. Misli na drugu stranu, sad je na operacionom stolu. Jasne. Šta, kako, vratim sebe, kako sam se ja osjećala kad sam se probudila iz šok sobe. Kako je Teodora danas? Dobro je, hvala Bogu. Sve kako treba. Dobro, jeste, sve je prošlo dobro. Hvala Bogu, dobro je. Eno je, snima. Da. Gordana Nakić. Da. Se koje godine udaje za Seada Džehverovića? 85. 85. godine. Si se udala iz ljubavi? Pa kako da ti kažem, jeste da kažemo bila je ljubav. Ovo je jako Nije čudna bila tema. Ona strastvena ljubav. Kad se pomene tvoj brak i tvoj muž, to neke je jako čudne stvari. Znaš kako? Čudna stvari, tema neka. Čudna tema, da, zato što smo dva različita tipa. Jel znaš šta ljudi komentarišu? Jel znaš kako javnost komentariše tvoj brak? Ne znam. Nikad nisi čula? Ne. Pa komentarišu da ti nisi u braku, da ti imaš nekog drugog čoveka. Komentarišu da ti svog muža. Komentarišu da ti ne voliš svog muža. Da vi imate zajedno decu, ali da svako živi svoje živote. A ti, kako ti gledaš na svoj brak? Pa nije tako da živo svako. Mi živimo u da zajedno. Razumeš, nego čovek je tako dosta različit od mene. Znači, ja sam ostala taj borac koji se ceo život borila i ceo život ja sam tako je vadila situaciju. On je čovjek tako nekako pasivan, neka jaču i tako u jednom periodu života malo smo se razišli. Koliko je istina da si se razvela u jednom trenutku od svog supruga? Jeste, da, tačno je. Koliko ste bili razvedeni? Pa, par godina. Par godina? Jeste. Razveli ste se sudski? Jeste, da, sudski. Pa ste se ponovo venčali? Nismo, sad živimo nevenčano. Znači ti nemaš supruga? Nemam, da. Pa da. Šta je bio razlog vašeg razvoda? Pa, to je to što sam ja u nekim ključnim trenucima, on je otišao. Samo da kažem, Goca je razvedena žena. da. Znaš kako? Šta je bio ključ? Ključno je bilo, da. Ja sam ostala u Kačarevu sa decom i sa nepokretnom majkom i sa svim sudskim sporovima. Dobro, samo da kažemo ovako. Izvini, Goco, molim te. 86. dobijaš sina, 97. dobijaš ćerku. Jeste. Ajde, samo pre nego što krenemo na razvode i na supruga, i to se spekulisalo da si Savi promenila ime, da se Sava zvao Semir, a Teodora Suada. Jeste, pa to za Teodora uopšte nije tačno, a za Savu jeste tačno. Da. To si promenila, pošao u školu pa si promenila. Jesam, da. Zato što tada je bilo, Stefane, stvarno, ti kažem, kod mene stalno bila neka iskušenja. Bio je to mešoviti brak, to je bilo tu je bilo svega i svačega. Deca su počela da ga maltretiraju, zabavište, jer svaka kuća, to je bilo po ceo dan televizor, pričalo se, čulo se, roditelji su pokazivali, nevjerojatno pričali ispred svoje dece, on je musliman, on je ovako, on je onako, pa su mu govorili da treba da ga pa svašta su deca govorila, da ti kažem iskreno. Pa su ga zabavali, pa svemir, pa semir, pa treba svašta su deca radila. Deca neka znaju da budu beskrupulazna. Preživljavaju neku vrstu? On je bio jako miran, tih povučen, da ti kažem. Nije bio nikad agresivan, kao što ni dan danas nije. I ti dođeš u situaciju da moraš da pomoći? I ja dođem u situaciju, zato što sve to se izdešavalo. Ja dođem u situaciju, sad ću ja krenu u prvi razred i zadnjeg momenta na uveravaj raspustu, odem u opštinu i promenim najbliže što je bilo. Sava? Da. A zašto se spekuliše da je Teodori bilo ime Suada? To su gluposti. Pa to neko lupio gluposti. Znaš, narod čuo nešto se desilo,
sa Savom, pa onda to su ispermutovali. Ali ti nećeš, ako si uradio jednu grešku, da uradiš dva puta istu, mislim, glupost. Jasno. Dobre. I onda Teodora je dobila ime, stvarno Sava je insistirao Teodora. Teodora zato što je bio već i veliki i bilo je komentara šta ćemo, koje ime. Teodora je bilo dar od Boga, zato što stvarno Teodora je rođena da uopšte nisam ni planirala, nije bilo ni traga ni glasa više od druge trudnoće. Znači, totalno je bilo da ja više ne mogu da imam dece. Ali si sa Teodorom imala visokorizičnu trudnoću? Jeste, visokorizično je bila trudnoća. Znači, cijela trudnoću sam preležala, injekcije, tablete, svašta se dešavalo sa Teodorom, da je i prevremena rođena. Teodora je rođena u 8. mjesecu. U 8. mjesecu? Da. Mm-hmm. Zašto? Kaži, šta se to desilo? Pa jednostavno nisam mogla to, nije moglo da se izdrži nutra, razumeš, više to nije moglo. Tako je bilo, s obzirom da je visoko rizična. Jesu sam... bili problemi posle porođaja sa Teodorom? Pa Teodorom su bili problemi zato što je rođena prevremena, nije išla u inkubator jer je imala kilažu. 3,100 kg, računali su, jeste dve nedelje, falilo da uđe u 9. mjesec. Krupnija je bila, pa i ne treba inkubator zato što ima 3,100 kg. Međutim, pluća nisu se dovoljno razvila i dobila je, sa nepunih dve godine, dobila jasmu. Počeo je bronhitis, iz bronhitisa je prešlo u astmu. Je li to 8. mjesec ono kad dete ne valja da se rodi? Pa neke stvari u 8. mjesecu se završava. Primjer, suzni kanal je bio dovoljno razvijen, pluća nisu bila dovoljno razvijena, ali ako intelektno ona je bila ok. Sve kako treba. Sve kako treba, samo neke stvari nisu se još dovoljno dovršile kako bi trebalo da se završi. Dobro, vraćamo se na 85. godinu i na supruga. Rađam, da. I tamo sam se udala i venčali smo se u Poreču i Sava se rodio u Puli. Koliko ste bili u braku? Pa da ti kažem, 6 mjeseci pre toga, pre što ću da ostane trudno. Dobro, a do razvoda koliko ste bili u braku? Pa ne znam, neke godine ne brojim. Ne brojiš? Jesu ti bitne te godine? Pa znaš kako, tu su se dešavale jako velike stvari i ključne stvari. Koliko je istina da si ti, Goco, koliko je istina da si ti doživljavala sve i svašta od svekra i svekra? Pa nisam, nije to tačno, razumeš. To su malo ljudi, sve nešto su ispermutovali. Znaš kako, njegova sestra je udata za Hodžu. Kad sam otišla prvi put kod njih u Bosnu, znači nisam ni shvatila ti, Stefane, da ljudi tako žive. Ja sam to čula druga veroispovest, ali da... S obzirom da u mojoj kući nikad nije bila neka diskriminacija, nikad nije bilo govora za koga treba sudeš, ove vere nema i ove vere nema. Znači, po tom pitanju stvarno smo bili inako, nismo bili nacionalisti, što bi ja rekao. Mm-hmm. I onda, kad sam otišla tamo, vidim to, ljudi nose dimije, sede na pod, jedu na pod. Sve to, ja sam se prilagodila situaciji, rodila kad se Sava rodio. Da, Semir ime, kaže, on bi volao tako. Ja sam se totalno složila, ok, nije mi uopšte to bilo bitno. Ste složili tvoji roditelji? Jeste, ništa nije bilo problem. A šta je bio problem, Goco? Problem je bilo tamo, problem je bio, Stefane, najveće što je mene pogodilo i momentu sam presekla sa njima. Trebalo je da dođe moja zauva, došla je sa decom, a trebalo je da dođe i Hodža. I neke stvari su bile u jednoj kući, pa u drugoj kući i tamo je bila zauva. I čula sam da je ona rekla kako će kad dođe sad Hodža, njegovo dete i moje dete pod istim krovom. I ja sam ušla unutra i rekla sam, čekaj da vas pitam, jesam ja to dete donela ili to dete od vašega sina? Obukla sam dimije, dala ime muslimansko i vi nećete dete, mene nećete, to mogu da razumem. Ali da nećete dete, to ne mogu da razumem. I malo ja sam po pitanju dece ovako jako borbena majka da zaštiti svoje dete. Da li si tada okrenula leđa da, od i pokupila familije? Se i rekla sam ja idem za Beograd. Nismo mi živjeli, mi smo se vratili 90-ih u Kačarevo. A je li to bio trenutak kada si ti okrenula leđa familiji svog muža? Da. I ja sam rekla ja idem i sad sam otvorila vrata i više nikad me nećete vidjeti. A tvoj muž na to kaže šta? Pa znaš kako, i on je bio zatečen i nije mu bilo, ali s obzirom da se ja potencirala, vraćam se za Kačarevo, on je krenuo sa mnom. Živjeli smo tada, 90. smo živjeli pred... živjeli u Kačarevu. Tako da ostali smo tu i to je to. Mm-hmm, jasno. I evo vidiš, na primjer,
ajde, posle Teodora imala, Teodoru nisu ni znali, 17 godina imala Teodora, već je bilo tada, sećam se, prvi put bila da ušla i svadba je bila i ajde, otišli smo posle toliko godina. Računam, bilo šta je bilo prošlo, svekrva je umrla i neke stvari ne može sada ponovo, ajde, da se... Međutim, kad smo pravila svadbu od Save, niko nije se udostojio da dođe. I to me mnogo zabolelo i jednostavno sad, kako da ti kažem, hladna sam jednostavno... A li to boli tvojeg supruga? Mislim, bivšeg supruga. Boli ga. Boli ga. Jeste, on je sad u kući i sad mi je suprug. Nije bivši. Pa kako nije bivši god ako ste razvedeni? Pa živiš sada moderno vreme, živiš nevečno. boli ga, sigurno ga boli. Mm-hmm. Boli ga. Ali mi smo mu sad kao tu sve, znaš ono. Da, vi ste njegova porodica, iako si ti bivša supruga. Njegov, jest. Jest. Tako da sigurno Goca, ga boli. E, mogu te postavim jedno pitanje, ovo zanima sve gledalce. Da, da budeš iskrena. E sad da vidimo. Ajde. Ja znam da ste iskrena. Mene zanima da li ti voliš svog supruga? Znaš kako, ti ga si tolike godine, evo ti Sava sad ima 38. Pusti me Savu, pusti ne, djecu ne, sad. Ne, kažem ti, 40 godina ga si ti u braku. Ti imaš jednu vrstu poštovanja. Ja, ti imaš poštovanje prema svima. Da. Ti imaš poštovanje i empatiju. Imam jako. Ja tebe sad pitam jako. Konkretno. Da li ti svog supruga... Meni nekad više? Čovjek malo kad nešto učini, ja duplo više vratim. Je to znam. I takva sam jednostavno. To znam. Jel ti voliš Seada kao svog poštujem. Supruga ili ne? Ja poštujem moga supruga. A jel ga voliš? Pa volim ga. Kao oca moje dece. Daš kako mu kaže Stefane? Ej, Seade, da ti kažem ja iskreno. Kako? Mnogo si dobar za reprodukciju. Da je dao Bog da sam mogla još koje dete da rodim. Viš kako su nam deca dobri. Znaš, ja uvijek to nekako jo. Napravim na šalu. Na Goco, šta je isto zanimljivo javnosti? Zanimljivo je to da ti, kada si se razvela od svog supruga, ušla si u jednu ljubavnu vezu sa sveštenikom. Dobro, to je bilo i prošlo. Neće više ponovo njega da se ne bude ponovo emocije. Bilo i prošlo. Znaš kako? To ti što ti pričam. Čekaj, koliko si bila u ljubavi sa sveštenikom? To je bilo iskušenje. Pa dobro, ali koliko ste bili u vezi? Pa ne znam, možda je bilo kratko. Kratko? Da. Par godina? Da sam provalila, ne. Da par sam provalila situaciju. Uh-huh. Šta se od mene očekivalo? Zašto mi se našao na putu? Ja uglavnom... Si voljela tog sveštenika? Ja uglavnom, kad mi se dešavaju tako neke velike stvari u životu, dobro. Sednem sama sa sobom i kažem, čekaj, sad Bog ima neke planove sa mnom. Zašto i zbog čega? I krajnje, strašno mogu da realizujem situaciju da ljude pročitam. Da vidimo negativno i pozitivno. A s obzirom da znam koliko mogu da iznesem i koliko su moje leđa jaka, da li ja mogu krajnje negativno i krajnje pozitivno da se ponesem. Da li si ja se to ti, da li si se ti ispovedala njemu? Jes. Jesi? Da. Jesi nešto slagala ili si bila iskrena? Ne, pa tada nisam ja razmišljala o tome. Ja sam se ispovedala zato što sam trebala čin krštenje 27. januara kad smo situacija se dešavala katastrofa. Kaže. Stefane, kad se to dešavalo sa tom mojom majkom i kad su krenula ta suđenja, uh-huh. Sava je bio u pubertetu. I ušao je teški pubertetski krizu, da sam ja mislila da je on čak u nekoj s obzirom da gimnazija je nešto se šuškalo, pa čevačka, da se tu nešto dešava neka da se svašta nešto dešava sa tom decom inteligentnom. Ja sam našla jednog dana, evo ovako, napisano, knjiga mogla da se napiše. Šta je opisao, i na zidu je osvanulo crnim markerom emotivne stihove. Znači, ja sam bila u šoku. I počeo se u crno da se oblači. Ali situacija je bila taka da je on, s obzirom da me zna kao veselu, hiperaktivnu situaciju, rešavam u cugu, da sam ja počela da tonem, da se pritiskaju problemi, majka u krevetu, one tuže, okreću leđa meni, Sead ostaje bez posla, odlazi za Rusiju, ostavlja me samu sa decom, Teodora astmatične napade. Znači, to je bilo jedno strašno. Ja postajem alergična, ne mogu da radim, frizeraj. Znači, tu je jedna totalno, padamo svaki dan sve niže i niže. Ja sam mislila da je on... Pa je li bio?
Nije. I onda, i ne znam kod kome da se obratim. To nisu bili stihovi, to je bilo šta da ti pričam. Ja sam se spremila i sve to što je pisao odnala, zakucala na vrata parohijskog doma. Pojavila se i ovako. Kažem, oče, ja moram vam nešto kažem. Ja ne znam kome da se obratim, ja ne znam šta da radim. Ja nemam izlazi normalno, počnem da plačem. Koliko je on vidi, žena ima problem. Šta je i ajde od negde da, ajde od negde da se krene. Krenuli smo, evo to, on kaže, ajde, pročitat ću ja to, posle uzmem to, ja ću to da pročitam. Pitate ste vi to kršteni, ja kažem, mešoviti brak, mušta. Ajde, kaže mi ovako da krenemo od negde, da se vi krstite svi. Da li ti pristeš na to? Ja kažem, pristaj. Čekaj, kršteni nisu bili? Krstim se Sava, krstim se Teodora, krstim se ja. Niste bili kršteni nijedno? Ne, nismo bili kršteni nijedno. Zašto? Pa nismo, zato što u moj kući bila kuća posla, to je bilo zabranjeno. Ove uskršnje jaje, nikad nise farbala jaja, Božić, nemaš pojma, razumeš, sve to prolazi mimo nas nekako. To tata nije dozvoljavao nikako. I ja rešim da se krstim i decu da krstim i on kaže, ovo je dete preinteligentno. Sa koliko godina se krstila Teodora? Teodora se krstila, imala je, sad ću ti kažem, 97. imala je 5 godina. A Sava? 5 godina, on 17 i po godina. A ti? Pa to je bilo treća razred gimnazije kada je bio. A ti sa koliko godina si krštena? Pa ja sam imala 42-43 godine možda. Tada. Da, 42-43. Da. Velika iskušenja. Kad si ti u pitanju, kad je tvoj život velika iskušenja. Kao dete nisi imala ljubavi, odrasla si bez ljubavi. Onda problemi tokom porođaja, nemili događaj koji si imala sa... Pa i sa Savom sam isto bila dlaku da izbjegla smrt. Kako? Sa Savom kad sam se porodila dlaku izbjegla sam smrt. Porodila sam se i ostao deo posteljice, vratila sam se kući, to nisam znala. Posle 4 dana situacija se pogoršava i Poreč, pa iz Poreča je za Pulu, to je malo ipak kilometraža. U Pulu kad smo već ušli, kad sam ušla u onaj vozni park, znate sam se onesvestila i tu sam bila 4 dana u šok sobi. Borili su se za život jer je krenula sepsa. Konstantno neki problemi. Pa to ti kažem ja. Tvoja majka Draga je imala moždani udar. Da. I ona je bila nepokretna punih 10 godina. Punih 10 godina ležala u krevetu. Ko je čuvao majku? Ko je obilazio tvoju majku? Pa samo ja, Sava i Teodora. Gde su ti bile sestre u tom trenutku? Pa znaš kako, znaš sad kad vratim film, i one su bile željne ljubavi njene. Mi smo sve bile željne ljubavi majčine. Nije imala razumevanja za nas nikako. Nije bila taka majka, je osjećajna, emotivna. Jeste imali majku? Imali smo, kako da ti kažem, mehanički. Da ti skuva, da opere. Bila izuzetno vredna, delila poslove, na nju sam to nasledila. Zadati zadatak, ti to moraš da odradiš. I ona je puno radila. Ne mogu da grešim dušu. Od samog rođenja opet se vraćam da si žena koja nije dobila ljubavi koliko pruža. Problemi sa jednim detetom, sa drugim detetom, sa suprugom, sa familijom supruga. I sve se to nekako gomila, sve to nekako raste, a onda dođeš i da ti najrođenije okrene leđa. Da. E, to je to, na primjer, nešto što mene boli. Znači, to nisu nekako... Da li ta što su prema majci bile ljute, oni su okrenuli automatski leđi meni. Kako si se osjećala kad su ti obe sestre okrenuli leđa? Jako loše, Stefane, se osjećala. Jako loše. Mislim da je to isto uticalo na Savu, taj period. To je taj period bio da je i on teško to podnosio. Znači, nisu htjele da priznaju majici polovinu kuće koja je trebala da nasledi od muža. Tu polovinu kuće bi trebala da da meni, s obzirom da ništa nisam imala. Nisam imala krov nad glavom. Koliko si se dugo sudila sa sestrama? 23 godine, Stefan. Znači, nisu se mirile na sve moguće načine. I ugovor o doživotnom izdržavanju i da je proglašeno računljivom. Ma šta nisu radile, razumiješ? Koliko te je bolelo sve to? Mnogo me je bolelo. Koliko ti se duša razarala? Razarala se na najsitnije detalje, da ti kažem. Na najsitnije, ja mislim, svaki atom moga tela to je osjetio. To je more suza proliveno.
To su tvoje rođene sestre. Rođene sestre, znači uopšte nisu imali sluha. Zadnji put kad je ušla, ja sam rekla postavite mi barem kuću, vidite da brak mi je takav kakav jeste. Čovjek je nesuđen tako kako jeste. I to je njega bolilo, taj možda premeštaj i svoje porodice se odrekao, došao je u Kačar, u drugi svet. Jednostavno nekako nije mogao ovdje da se snađe. Šta ti bi kažu sestre kad ti to kažeš? Kaže, s obzirom da su oba dve bile situirane, jako dobro situirane njih dve, a ja sam bila takva kakva jesam, kaže da Bog da nikad nemala. Ja sam rekao, stavite mi barem kuću, mi ostavite da imam barem krov nad glavom. S obzirom da mi se te stvari dešavale. Ti imam barem taj krov nad glavom. Znači, jesi ti, Goco, jesi svjesna šta si sad izgovorila? Da, jesam, da. Kaže, da Bog da nikad nemala. I mislim da je to ključni taj trenutak. I onda sam mi rekao, znate šta, sve možete da mi uzmete. I kuću, i zemlju, i sve, ali moju unutrašnju lepotu nećete moći nikad da mi uzmete. I evo ti vidiš danas dan. Mislim da sam nagrađena od Boga. Da je to... Bog kaže, nema oči, ali sve vidi. Goco, kako je kada ti rođena sestra kaže mnogo. Jednu tako gnusnu rečenicu? Da, mnogo to boli, Stefane. Mnogo. S obzirom da je živjela u Sloveniji, da je bila situirana, da su oba dvoje ratili. Šta ti kažeš na to? Koja je tvoja reakcija? Kako ti reaguješ kad to čuješ? Pa kako da odreaguješ? Eto, to je to što sam ja njime odgovorila. Sve možete da mi uzmete, ali ono što ja nosim unutra, ono u moju unutrašnju lepotu, to ne možda imati, to nikad nećete imati. Su ti zacijelile rane? Pa jesu zacijelile rane, a ožiljci su ostali. Kad su te posljednji put sestre zagrlile? Nema to, to se zagrlile. Kaže, mama se šlogirala, one nisu prišle majici. Ova je rekla u Kačarevo, ne može da radi. Koje godine ti je umrla mama? 2010. Da li su došle na sahranu svoje mame? Ova jedna je došla, nije ušla unutra da je vidi, bila je samo čisto ona da bi bila, a ova iz Slovenije nije došla. A vidiš, mama umre, mamu je najviše bolela ova iz Slovenije što je okrenula leđa. Znači, isto vjerujem da je bila najstarija i da je ona glavni bila i njen suprug mozak operacije, da se okrenu, situacija da se okrene za 360 stepeni. I mamu je to bolelo jer je bila u krevetu, a oni su osporavali da je radila, da je gradila, da je zidala. Mama je bila nešto popodne, ja sam tu neku energiju pokupila na njoj. Kuća ga se gradila, na mešalici radila, utovarala šljunak, pesak, mislim, radila fizički poslove. Goco, je li istina da si ti izgubila jednu bebu? Nije. Nije istina? Ne. Si sad iskrena ili si mi slagala? Nije. Nisam ostajala ja posle. Mm-hmm. Save nisam ušte. Zato ti kažem, nekako mi je došla Teodora, dar od Boga. I šta sam htjela da... Ti hvale sestre? Ne hvale mi, Stefane. Veruj mi da mi ne hvala. A ko ti je brisao suze sve te godine, svo to vrijeme? Ko ti je brisao suze? Ko... Pa da ti kažem, deca su se uz mene uzdala i to je to što nekako... Znam, ali jedno su sestre, drugo su deca. To su dve različite... Pa znaš kako, ja sam, hoćeš, nećeš, ja sam delila to sa njima. Znači oni su bili tužni. Nisi imala sa kim drugim? Nisam imala, da. Morali smo tako jedni uz druge da budemo. Znači, samo mi je bilo na pameti da ne smem decu da ispustim. A danas kad bi te pitao... Da ne smem da poludim. Znači, onda su me isto da ću završiti u Kovinu. Dobro, ako treba da završim, rekla sam u Kovinu. Pa završit ću u Kovinu. Kovin je ludnica. Jesu ti htjeli da te proglase ludom? Mislim, ja ne mogu... Da. Tele su, da. Tele su i mene i mamu. Ili su te proglasile? Pa, da. Ti ako pitaš njih danas, oni preko ona nije normalna. Razumiš? Eto. Ali nekako... Posle 22 godine okončao se spor vezan za kuću u Kačarevu. I ti si morala jednu sumu novca da isplatiš. Jesam, da. Znaš kako je? Znaš u čemu najveća još veća ironija ti, Stefane? Kad se to desilo, ja sam rekla, ja znam da ste vi isto deca kao što sam ja. Ali ajmo ovako, ima 4 lanaca nekih zemlje, uzmi 2, 1, 2, druga. Sad je otišao tada prvi put u Rusiju, 5000 maraka marke su bile u pitanju. Evo 5000 maraka jedno i 5000 maraka druge, ostavite mi mamu, ostavite mi kuću tu da budem ja, da brinem o njoj, sahranu i sve da ostane kako je trebalo da bude. Znači, to kao da je đavo ušao u njih. Znači, nisu htela uopšte se pomire s time. A danas kad te ja pitam da li ti imaš sestre, šta bi ti rekla? Ja bi ti rekla da nema. S gorčinom ustima, ali rekla bi ti da nema. Kako opisuješ svoje sestre? Znaš kako,
opisujem u celoj toj priči da nisu imali ni malo razumevanja za mene. Mama je bila u krevetu, pa je bila u krevetu. To više ništa nisi mogla da se... Ali da toliko nisu imali razumevanja za mene. Mama je nosila pelene? Pelene 10 godina. Ko je se brinuo? Ko je menjao mami pelene? Ko je to? Sve ti? Pa sve sam ja, da. Ja i, da ti kažem, Sava moj. Znači to... Kogod je znao, jer meni se desilo momenta, morala sam na hitnu operaciju, vena je popustila iz prepona od tog silnog dizanja i morala sam na operaciju da idem vene. Jel žališ što nemaš sestre? Jel žališ što tu ljubav nemaš? Znaš kako, mnogo godina sam ja to preboljavala kad se to dešavalo. Mnogo suza sam prolila. To nerazumevanje prema meni, nikako to me je bolelo, razumeš? Znam, ali kad znaš da imaš opet... A mislim... sada da ti kažem, ja kao da sam utrnula. Razumeš? E sad, ne znam kako bi reagovala danas, sutra, ne daj Bože da čujem nešto. Tu ne mogu da ti kažem, s obzirom da sam mnogo emotivna. Ne znam kako bi tu odreagovala. Znam, ali opet kad negde u glavi znaš da ti tamo negde imaš svoje dve rođene sestre, ista majka vas je rodila. To su, na primjer, strašne stvari, na primjer. Ali s obzirom da oni nisu imali razumevanja za mene, ne za mene, ti Stefane, kakav god je majka, ona je majka. Ona je nas rodila. A možda zamisliš kad na sudu ova kaže ona me rodila, ona me nije ni dojela. Mene dojela ciganka preko puta. Ovo iz Slovenije kaže. Ja u šoku. Ja kažem da ona nije imala ljubavi prema nama. To stoji da takva bila sirova žena, zatvorena. Ali ja sam shvatila da je to zato što ona nije imala, zato što je... Imala samo 5-7 godina, 7 godina imala, kada je njena majka umrla. I ostala sestra od 5 godina, od 3 godine imala beba. Da. Otac se uzdao kocki, bili su imućni, sve je prokockao. Znači, imala je ona tužno detinjstvo. Tu je neka ljubav nestala kod nje. I najverovatnije da se ona tu nekako očeličila, zatvorila, da nije poklanjala tu ljubav nama. Najverovatnije. Jesi sve rekla svojoj mami što si imala da kažeš? Pa nisam je rekla. Nisam htjela da je opterećujem, znaš, sa nekim stvarima. Jer ima nešto što si trebala da je kažeš, a nisi? Pa da ti kažem, ima neke stvari koje sam trebala da je kažem, ali tu nije bilo pomoći da je kažem, jer ona je stvarno bila bespomoćna u krevetu. Šta je posljednje što si čula od svoje mame? Pa znaš kako, posljednje što nam je rekla meni Savi, pre nego što će da umre. Svesna je bila do samog kraja, samo je počela sva da se otvara da puca. Znači, jednostavno, raspadala se Stefane. I ja sam otišla to popodne kod sveštenika u Pančevo, crkvi koje pripada gde smo živjeli. I rekla sam da mama jako loše. Tako bi htela da dođe na ispovest. Da ispovedi, jer je bilo strašno ono da se vidi. Znači, otvarale su se rane na sve strane. A u glavi je svesna. I on je rekao, u Vršcu je bio kod vladike, dolazim, kaže, ujutru 7 sati ću da dođem. I naveče mi smo pokušali, pošto ceo dan tu saniraš te rane. I ona nam je samo rekla, meni Savi, oprostite mi, kaže, baš sam vas puno namučila. Ja kažem, aj daj, evo, kao. I na momente spremili smo naveče za krevet. Ja sam, pošto je bila odmah u sobi pored mene, Sava i Teodora su spavali u drugoj sobi. Ulazila sam svakih pola sata, sat vremena da je vidim. I kad sam ustala u pola sedam da je ponovo kao sredimo, sad ću u sedam da dođe sveštenik. Bila je još vruća, ali s obzirom, jako ružno, ja ne bih volila da, ja imam tu sliku, ali ne bih volila da pokažem ljudima na što je ona izgledala. To je strašno bilo izvotopereno lice. Usta ovamo, oko ovamo, znači to je bilo strašno. Ali kad se šlogirala, celo vreme je tako bila unakažena jedna. Sve se kao vratilo. Znači, bila je... Da prosto nisam mogla da verujem. Videla sam da je umrla, vruća je bila i otišla kod Savu u sobu i reka, Savo, ustani, baba je umrla. I dok smo oba dvoje bili tu pored nje, sveštenik se pojavio na vratima. I ja kažem, oče, ona je preminula. Kaže, preminula onog trenutka kad sam ja krenula prema vama. Da ne veruješ. I to je to. I onda ja saznajem, na primjer, neke stvari o njenom životu. Kad otišao da mi donese
kada otišla da mi nese krštenicu. Njena majka bila Nemica. I ona iz prvog braka imala čerku. Roza se zvala. Kada je 45. kad su dolazili Rusi, s obzirom da su Ruskinje, ona je pobegla sa ekipom ti starosedeoce koji su bili Nemci. Ona je otišla, a njena mama pre toga, znači ona kad imala samo nju, šta se desilo sa tim čovekom, ja ne znam. Udala se za dedu i rodila je prvo moju mamu, onda je rodila još dve ćerke i sina je rodila. I ona nosi majčino prezime. I onda ja vraćam film, pošto i deda je tako bio neki sirov čovek. Vraćam film da je ona bila nepriznata od svoga oca. Ovi svi nose Macedelja po dedi prezime, samo ona nosi zakutnik i ta Roza je nosila zakutnik prezime. Znači ona od samog starta nije imala ljubav? Da. I da datem dolazila ta njena gordost njena i to. Ta gordost, ta njena zatvorenost. Ja i Sava se pogledamo i vidimo, piše zakutnik Johana, mama njena. Ime oca nema. Tvoja majka nije znala ko je otac? Najvjerovatnije. Baš ti je turbulentan život bio? Jako. Ali život me pogleda. Bog gleda odgovor. Ali Bog te pogleda. To što sam ti rekla. Bog jednom šamara, drugom djeluje. Da, jeste. I valja od svega toga jako puno imam ljubav. I prema moje deci i deca prema mene. Da li ti je ćerka zadala više glavobolja ili donela više sreće? Pa znaš kako da ti kažem. Ona je jedna turbulentna na mene povukla taj život. Jeste bila hiperaktivna, jeste s njom uvijek mora da si na oprezu i dan danas, ali donela je ovo što danas uživamo. Sve nekako čini mi se krenulo od nje. Koliko je istina da ste vas dve džogeri metla? Pa znaš kako, Stefane, mi se ne stidimo ni ja, ni ona, ni džogera, ni metle. Tako da to me nije sramota. I da počistim, ni da šta god da uradim, ni me sramota. A kako komentarišeš izjavu njoj je ćerka zlatna koka? Pa da ti kažem, jednog momenta zabolelo me, ali nema veze. Zlatna koka je otišla iz njegovih ruku i ostala tamo gdje treba da bude u svojoj porodici i u svoju porodicu. Sa jedne strane, tvoja ćerka je tebi zlatna koka, a sa druge strane kažu njena ćerka zarađuje hiljade i hiljade evra, a ona i dan danas ide da konobariš. Da. Kako komentarišeš Anđela Rankovića? Pa da ti kažem, stvarno, ako me pitaš sada... Ja te pitam najiskrenije. Da ti kažem, toliko mi je muka da ne mogu ošte da komentariš. Znači, taj dečko izgubio, i to malo što sam mislila pozitivno o njemu, on je izgubio kod nas u našim očima. Jedne prilike si izjavila da mnogo znaš o njegovoj porodici. Šta znaš ti o njegovoj porodici? Svašta znam, da ti kažem pravi istinu, ali... Ja ne verujem da si ti čeprkala. Ja verujem da si ti čeprkala. Znaš kako da ti kažem? To je neverovatne stvari su se dešavale kad ste ušli. Kako se meni nameštalo da saznam? A šta ti znaš? Svašta znam. Šta? Ali nisu mi oni sad... Znam, nego te pitam. To je negdje obeležilo i tebi Teodoru. Da, svašta znam. Tako da treba bi prebi da se posavetuje o svojoj porodici, pa onda da deli savete za drugu, kao što sad, na primjer, deli. Koliko je istina da njegova majka Ljiljana nije volila nikad Teodoru? Nikad nije volila. To je 100%. To je 100%. Ste upoznala njegovu majku? Pa nisam upoznala ovako lično, vidjela sam je kad smo došli za Novu godinu. A kako bi opisala Anđela? Ma ne bi ni opisala, da ti kažem pravo istinu. Mislim, stvarno, meni je sada to, ove godine mislim da je stvarno zapečatio svoju priču. Ko je i šta je Anđela Ranković? Da mi je toliko, kako da ti kažem, ogavno da komentariše više o njemu. A mi veriš, bilo je prošlo, svako svoj put. Mi ćemo držati zlatnu koku, on neka traži sebi svoj put, pa neka nađe sebi svoju zlatnu koku. Ali znaš kako zabolite, na primjer i Savu i mene zaboli, zato što od samog starta mi smo bili uz nju. Trudili smo se, od ničega što kažem, napravili smo nešto. Pa sama si je šila, sama si je pravila. Te spotove sama radila, bre, pa to je van pameti, bre, Stefane. Šta sam radila, ja kuliram, gledaj mene, četiri oka, Christian Grey. Mislim, ako kažem da od mojih farmerica sam cepala i pravila, mislim, o čemu... Pa te zaboli kad neko to kaže? Pa zabolelo me te večeri. Razumeš? Zabolelo me toga sam čula te gluposti. Razumeš? Ipak je ona naša čerka, moja čerka. Njegova Savina sestra.
Pa to nije sada da, na primjer, šta poseješ, ubiraš plodove svoga truda i rada. Ali na posledku, ne da nama ona, nego sebi. Jer ja sam želela, Stefane, da ona, ja sam prepoznala taj talenat. Da nešto, ja kažem, Bog ti podari talenat. Svakom čovjeku je podario talenat. Na tebi je da ga iskoristiš, ili će da ga iskoristiš ili nećeš da ga iskoristiš. A kako komentarišeš, Goco, kada neki ljudi kažu da ti svoju ćerku guraš u svet poznatih, da zaista negde to možda ona i nije želela, možda nije želela toliko. Ne guram ja nju kažu, svet poznatih. I onda kažu, aha, pa njoj je majka, takva nju je majka gurnula u to. Pa nisam ja nju gurnula u svet poznatih. Ona je postala poznata. Mi nismo gledali šta drugi rade sa strane. Mi smo samo radili na njenom talentu i podržavali je u tome. Samo to je bilo. Da li je Anđelo Ranković doneo više dobrog ili lošeg? Pa kako da ti kažem, ako gledamo s jedne strane, ja ne dozvoljavam ni jedan drugi da neko ruši njeno samopouzdanje, njen partner da ruši njeno pouzdanje i da oduzima loše nešto. Je li ona znači, ostavila dečka bila pa zbog Anđela? Pa jeste, da. Kristijan iz Poreča, ona se zabavljala s njime kad je ušla, kao što je sad. Ovaj Miona što je isto ostavila dečka, ušla i desilo se. Mislim, tu nema šta da se priče. Ali... Ti nisi bila Goca za to. Kako? Ti nisi bila za to. Pa ne, mi smo bili u šoku, razumiješ? Da, ti pa nisi bila za to. Nisam bila zato što dečka sam upoznala. Dečko da. Bio tu kod mene i... Onda se pisalo i da je ona preljubnica i ovo i ono. Pa jeste, pa mislim jeste ono što jeste, jeste što ja kažem. E sad, što se to odrazilo na neki drugi način, što se remaširao on na način kako nije, možda treba da, mislim, ne mogu da kažem i da nije. Čovjek kad je povređen, ne bira sredstvo ni način kako će da povredi onu drugu stranu. Malo ljudi ostane, kako da ti kažem, indiferentno, nego gledaš i ti nekako da se revanširaš na neki način, da ti njega povrediš, ali to nije dobro, razumeš, ti povređivajući nekog drugog uvučeš i sebe u tu neku... Vređaš negdje i sebe. I sebe vređaš. A slušaj, ajde ovako sad iskreno, ako je Teodora bila tada preljubnica, da li si ti nekad u životu bila preljubnica? Pa jesam. Jesi? Pa jesam, da. Malo ko ljudi nije. Samo neko što ima da prizna, neko nema, eto. Evo ruka. E, to je to, znaš. Evo ruka. Da. Evo ruka Gordana. Dobro, moram da ti pitam za jednu situaciju. Negde se približamo i kraju emisije. 2023. godine pojavio se audio snimak na kom su neki glasovi. Glasovi su iz nekih seksualnih kontacija. Da. To se dosta spekulisalo da je Teodora Džeferović. Da. Kako ti to komentarišeš i da li je to sve istina ili nije, Goca? Pa znaš kako, tog trenutka nas je zabolelo, ona ne zna za to da je neko nju snimao. Znači, ne postoji ta osoba s kojim je ona to radila. Ako jeste montirano, ako je neko snimio možda krišom, na koga ja, da kažem, sada, danas, možda pre jedno mjesec dana, spekulišemo šta je tu moglo da se desi, ljudi bi, što bi ja rekla. Samo koliko sad ima svrhe to potencirati i tužiti. Tako da, svi to radimo. Nekome se čuje, nekome se ne čuje. Nije to bilo da se čuje ako je ona. Razumeš? Znači, pogodilo nas je kao porodicu. Da, da, zato i pitam. Ako je to urađeno kako mislimo da je urađeno, onda kako? Ostavi mnogo bez posla. Kako misliš da je urađeno? Da je urađeno. Pa urađeno sumnjamo, ne znamo sad tačno. I ja sam čak i kontaktirala neke inspektore. Dobro. To može da se vidi, odakle ne to došlo. Jako veliki bi bio da su bili radnici u hodniku gdje ona živjela u stanu. Dobro. Da možda bude i to. Da su radili, da su jednostavno tu se radilo, lepile se pločice, završavali se stubovi, varilo se, svašta se radilo. Razumeš da može bude tako. Direktno ovako partner nije mogao ni jedan. To nije bila ona, da kažemo, menjala partner, nego je bila s dečkom s kojim je bila. Tako da ne verujem da je on to uradio. I suma sumaru, kad sve to sabereš i staviš u šaku, da li je to ona na snimku ili znaš nije? Znaš kako? Kako ja ti sam to komentariš? Ovako sam mi rekao, Teodora, ja sam imala veliko iskušenje. Uh-huh. S obzirom da si ti
deo jedan mene i da neke stvari prepoznajem kod tebe, sebe, najverovatnije imaš i ovo ti jedno iskušenje. Da moraš da se nosiš sa teretom, ali ti si javna ličnost, jednostavno to je tako. Moraš da budeš svesna da će da se dešava i mnogo još gore možda stvari. I moraš to stoječki i muški da podneseš. Stvari, to je pričaš negde iz ličnog iskustva, iz tvog života. Nešto što si ti preživljavala. Jest. Znači, to moraš da jednostavno... E sad, neko zna to da uzme da zloupotrebi. Razumeš? Ko sam. A šta ti misliš kao majka? Da li je to ona na snimku ili nije? Znaš kako, jednog momenta kad sam preslušavala, mislila sam da nije ona demontirana. Jednog momenta počne da ti se po glavi vrti, misliš da je to ona, ali ti to čuješ da se to dešava ne u sobi, nego ti čuješ da je to iza nekih zidina, razumeš? Ne tačno, razumeš? Ne možeš tačno da razaznaš da li je to ona ili nije to ona. Jasno. Mi smo mnogo puta to preslušavali i ne možemo tačno, ni ona ne može tačno da kaže. Kod mene u emisiji gostova je i Dragomir Despić Desingerica, gde sam ga ja pitao za mišljenje o Teodori Džeferović. Znaš kako? On je rekao da je Reći Teodora... Reći ću mu ja sada. Kako? Reći ću mu ja sada. Nek ima sreće što mu je Tamara menadžerka. Inače, ja bih mu pokazala ko je mama, s obzirom da je on njen tata. E, to bi mu ja poručila. Kod mene u emisiji rekao da je ona njegova beba. Da, pa ja ti kažem. Nek se zahvali svojoj menadžerki. Ali je pohvalio Tamari, Teodoru. Tamari, što mu je ona menadžerka, što devojku poznaje. Ali je pohvalio Teodoru, rekao je da voli nju kao izvođača, da dobro peva, dobro. Da je super izvođač. Ali da je loš tata. Kako ti to komentariš? Ja kažem da je loš tata. Eto, tako ću da mu poručim. Tako? Tako, da. Dobro. Goco, reci mi, da li si ti danas zaljubljena? Ne, nisam zaljubljena. Da li imaš dečka? Ne, imam tamo posla. Nemaš. Ja sam zaljubljena sada u posao. U posao. Sad sam kupila mašinu, električnu testeru. Dobro. Žene kupuju štikle, haljine i ovo i ono. To ja, sam rekao najavno. Ja arsenal sam počela da skupljam. Imam bušilice na šlafericu, imam burgiju, imam za zavrće ono, imam električnu testeru, imam onaj mikser električni. Za šlajfanje nameštaja. Znači, sve što treba kod tebe? Da. To sam počela da sakupim. Tebi majstori ne trebaju? Pa da ti kažem, veliki deo mi ne trebaju. Veliki deo, aha. Veliki, evo sad krećem da zidam. Imali smo prilike da vidimo i da krećeš i da... Pregradni zid sada sa komšijom planiramo i sad ću biti da zidam. A što? Kupila sam visak. Da, kupila sam visak. I visak? Kupila sam da one kone za zategnem. E sad sam se pronašla u tome. Dobro. Reci mi, Goco, da li sam nešto preskočio? Da li bi u stvari želela da te pitam još nešto, a što nisam tokom emisije? Pa ne znam da ti kažem pravično, to sam se mi ispitao. Da što mnogi ljudi će saznati nešto što nisu znali o meni. A neki će da te osuđuju i kaže, daj bre, dosta bre, ova Betina, bre, šta je dovodi bre, ovo bre, više, dosta bre, ona je njena Teodora, ona je njena Teodora, ja pa ja, ja pa ja. A šta ćeš, eto? Ali tvoj život je interesantan i javnost i publika. Da, mnogo interesantnije. Zaista voli da te čuje i da te vidi. Ko me upozna, uđe mu pod kožu, ne može posle bez mene. E, to je stvar u tome. Jel to radiš svesno ili nesvesno? Pa da ti kažem, nesvesno je to radim. Ne kažeš da se ja sad tu nešto... To sam ja, na primjer. I onda me ljudi zavole i druže se. Evo ja sam, na primjer, radim deca 30, 25. Razumeš, oko mene, kad radimo, oni se čude sa mojim energijom. Dakle, brate, kako god sam... Vi bar zajedno. Dakle, brate, kako god sam ta energija. Aj nam kaži. Je li Teodora ima dečka danas? Ima dečka. Zaljubljene? Zaljubljene. Kako joj je u vezi? Lepo joj, da li super si ti, joj je. Da li je istina da se mešaš u njenu ljubavnu vezu? Ne, nikad se ne mešam. Ne mešaš se? Ne, ne, ne. Ali umeš da skreneš pažnju? To da. Ti gledaš iz ptičje perspektive. Ja, e, bravo. To si dobro rekao. Jeste. Ja ću joj kažem moje mišljenje, šta ja mislim. Znači, stvarno, uvek smo to što kažem ja iskreni. Ja ću ti kažem šta ja mislim, pa sad da ćeš ti to da usvojiš ili nećeš. Ali uglavnom ona sasluša mene uvek, ali radi po svome. Jasno. I to je dobro. Goco, dođe smo do samo kraja emisije. Nije valjda. Jeste. Saznao sam i ja dosta toga. Da.
večeras ono što nisam znao ni kao novinar, a i neko ko te poznaje negde i privatno. I veliko ti hvala što si bila večeras moj gost, što si sedala preko puta mene, što si zaista iskreno odgovarala na svako moje pitanje. Hvala ti, Stefane, što si me pozvao. Ja, vrlo rado ću se uvijek odazvati hvala kod tebe. Ti. Ja, kao što sam i u najavi rekao, žena sa tužnom srećom. Pa možda, tako bi se reklo, ali na kraju vidiš da sve bude lepo, sve dođe na svoje. Za kraj ću te samo pitati još jedno pitanje. Ja uvijek imam, jel te, to dodatno pitanje. Da. Koliko ti nedostaje tvoja drugarica? Mnogo mi nedostaje. Znači, nema dana da ne pomislim na nju. Nema dana, Stefane, verujem. Da je meni teško, prosto i da odem na groblje. Da prosto ne mogu da se pomirim sa činjenicom da je ona dole. Stalno je negdje u mislima, gledam snimke, gledam slike, ujutru kad pijem kafu. Čini mi se kao da s njom tada popijem kafu. Ona je sve znala o tebi? Jest. I ti o njoj? I uvek je bila tu pored mene. Znači šta god da se dešavalo, a dešavalo se i lepih i ružnih situacija, tu je bila. I fali njen zagrljaj, fali njena reč. Njene reči, njena priča, njena kafa. Kafa. I eto, hvala što je bila i to, taj period što je bila pored mene. Jesi njoj sve rekla? Pa jesam, ona je sve znala. Znači, stvarno je preživljavala, svašta je preživljavala sa mnom. I šta bi joj rekla danas da možeš? Pa kako da ti kažem, ona se radovala našem uspjehu, bilo je drago, ali nije se nadala da ću da upišem vozački. Da, u sedmoj deceniji života. Da, znači to bi se iznenadila. To ne zna da sam ja to uradila. Znala je da sam se vratila u kuću, znala je kako se to završa, da sam krenula sa renoviranjem. Sve to znala, ali ja to nije znala. I ne znam da li je saznala da sam dobila unukicu. Zato što je te iste noći preginula. Vidim da nije otvorila poruku. Ja sam joj 11 sati poslala poruku da je nije otvorila, a znači posle par sati je preminula. Sreća i tuga u jednom danu. Jeste. Eto, i to je bilo jedno iskušenje. Goco, veliko ti hvala što si bila moj gost i što si večeras podelila životnu priču. Eto, neko, ako sam nekom nešto dala neki savjet da treba ceo život da se bori, znači kad sve misliš da je gotovo, kraj, ravna linija, neka to bude i iza ugla čeka nešto lepo. Neka to i bude poruka. Da. Hvala ti. Molim. Naš sponsor Kicks and Heels želi tebi da pokloni jedan poklon. Izvoli, Goco. Hvala. Hvala. Evo, to je za tebe. Ne znam šta si dobila. Zanima me ako možeš da otvoriš da dobro, vidiš. Dobro, dobro. Baš me iskreno zanima. Dobro, dobro. Nešto je lepo i kad su čuli da si ti, oni su rekli njoj šaljimo. Dobro, dobro. Ima da neki s***i veš. Jel nosiš s***i veš? Ja sam obožavala. Stvarno? Majke. A danas jel nosiš to? A? Jel nosiš I danas? Da, nosim. Volim da nosim. Voliš? Imala sam arsenal. Stvarno? Da, crveni, rozi, plavi, ljubičasti. Tako sam volila taj arsenal. A Teodora bila mala, dovede drugarice pa da pokaže šta ima mama. Pa oto... To je, i skida bratele, ja povijem, nema bratele. Goco, to je isti arsenal kao što ima špaklu, brusilicu. E, tako da. Tako da. E, Goco, nije s***i veš. Ne, nije s***i veš, ali je s***i torbica, novčanik. I ja i to vidi lepo. Crveno, crveno da zvuči na radost. Na radost. Eto. Hvala, Stefane, baš eto, je lepo. Eto, to su naši sponzori, da. Tako da to je poklon za tebe. Goco, hvala ti još jednom. Hvala i tebi na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala vama što ste bili uz emisiju Pretres. Čuli ste priču Gordane Džehverović, žena koja je odrasla bez ljubavi, ali zato ima ljubavi za tri života. Hvala prijateljima emisije Beo Sportu, hvala Divna Vodi, hvala Kicks and Heels. Tako da ostavljam vas da uživate na našem najboljem kanalu. Zapratite nas na YouTube-u i pratite naš portal hypetv.rs. Doviđenja.